Dobrodošli nazad u izradu aplikacije koja će da nam omogući da čujemo kako se to oglašava maca kada je mazimo, a kako pas. Dakle, sećate se kako smo napravili kako smo dizajnirali izgled ove aplikacije, ali sada je red da je i programiramo, da svim ovim komponentama dodelimo nekakva ponašanja. Obzirom da govorimo o zvuku koji treba da se čuje, sećate se da nismo ubacivali nikakve zvučne komponente u ovu aplikaciju. Dakle, ako odemo na mediju, evo ovde, i vidjet ćete ovo dugme player koje ću da dovučem ovde na ovaj ekran, međutim player dugme se stavlja ispod čitave priče, znači ono se ne vidi na ekranu, znači ne kvari ovaj naš lep izgled, i stavit ću još jedan player zato što prosto treba da čujemo i psa i mačku. Sećate se da smo rekli da komponente trebaju da imaju nekakva prirodna imena, pa ćemo ovaj player 1 da preimenujemo u maca player, a ovaj player 2 ćemo da preimenujemo u pas player. Jako je zgodno da imena budu prirodna, zato što onda tačno znamo kada programiramo na šta se koje ponašanje odnosi. Hajde da učitamo zvuk za macu. Idemo, znači, upload file, ono što već znate, i biram mačka mp3 zvuk, evo ga, i on će biti dodeljen maci playeru, jel? I sada ću da izaberem pas player, da takođe učitam zvuk, to će biti pas mp3 zvuk, evo ga, klik na OK, i sada imam zaista sve potrebne komponente da započnem sa programiranjem. Prelazim u ovu sekciju Blocks, odnosno u programiranje, i hajde da vidimo šta to treba da radi ove moje komponente, pa da kada neko dotakne sliku mace se čuje mjau, a kada dotakne sliku psa da se čuje lavež. Znači, maca button, odnosno maca dugme, kada kliknem, ono ima nekakve svoje blokove. Ajde da vidimo. When maca button click. Šta znači? To znači kada je dugme maca button kliknuto, šta treba da se dogodi? Pa ajmo na maca player. Evo ga. Pa ajde da kažemo, onda treba da pozovemo maca player da počne. Logično, jel tako? Kada je kliknuto dugme maca, pozovi maca player da počne. Isto treba da učinimo i sa psom. Ovde naravno koristimo emulator. Govorili smo o tome šta je emulator. Dakle, to je kada pravimo konekciju, jel? To možemo da uradimo sa našim telefonom, sa emulatorom ili preko USB kabla. Ovog puta je emulator u pitanju i sada ćemo probati da čujemo šta se desi kada dodirnemo macu. Nadam se da čujete zvuk. Dakle, napravili smo aplikaciju koja kada dodirnemo sliku mace, maca mjauče, a psa on laje. Nadam se da nije bilo teško.